Dajle ti pripravnik si, a? Saš ti, si te ti, a? Ne mi ga mavaj telefonom. Mene ne mi krevaraš. Ne, Mićo. Što inače? Što inače? Što? Ajde udrima, ajde. Udrima, ajde, ostane kad tu. Ako me kida ovo u disciplinska, site ke bi da da. Mićan, nemo. Znači ko mama šta? Udri go me, te begam, udri go, te begam. Smirete se, aj malo smirete se. Fati go ovaj, napad na upu. Fati, ti me napadna, malo. Fati go napadna, okej. Da, ke vidiš u stanica, ke vidiš na disciplinska, aj, svake se javam ja. Site ke bi da te kazne. Ajde. Imam potrebu telefonu, ostaje malo čas, da znaš što bi da povećam mogu za tebe. Ako ja sam pijena, ostajem sam, ja imam na telefon. Da, ako... Ne si ti zakon drža, ovo ima zakon. Ostaje me da same, ja snima na sve. Snimaj, brat. Ja snimam me, ako me... Okej, nosi me samo sam. Ako, nosi me samo sam. Ostaje me sam, ja mogu. Nema samo kome se jaki sam. Sa maskama, razumiješ? Okej, piši me sa maskama, kažem, ne može nema. Prijatelj, ama nema potreba da se sam, treba sam. Nema potreba sam. Kako ovo imaš taka? Crni mi se ovo se ponaša tako kad ti kažem. Ne mi se ponaša tako, ovo, znači što prižbete? Vi znate li što pravite? Aj, u koja stanica idemo? Ti! Znaš što? Ti ne znaš što se koji ima. Že mislite go, ja da dam dariti, veruj mi. Sedi, uši! Ajde, malo krenu policija poraboti. Čekamo. Roma ne mudira, šamar mudira! Što sada može ti napred žandare? Ja na nego mislim da ti skažem, ne možemo vam Nemam ništa kada. A zašto da ti dam? Po koji razlog? Znam, ko me snima? Aleksandar, ti dam i matičan broj. Ne, daj mi lične karta. Nasprotiv neke bilješ i ti... Ja snimam. Za nema se mi lične karta. Ti si dam